prostora sam ti ja vodio. Sad imaš... Crveni ima glavu. Ima crveni glavu, da tri puta. I imaš tri kamčuma za plavog i tri za crvenog, znači još jedan ovdje, ovdje kamčum još jedan. Ali odmah pišem tu kamčuma, dole samo po ene. I onda posle samo prepišem na kraju runde ovom ovamo. Kong sad već ima tri. Kong ima četiri. Pa evo ga ovaj jedan izbog. E pa to, to. Brate... Biću se smetiti. Zašto? Smaram me ovako kad je organizovano. Kad je šta? Kad je neorganizovano. A što? Šta je sad pravo? Pa zato što je bilo peđe, meni je rekao, ja ga lepo pita Duča, koliko je karaktera. I on kaže, svi radite kao karakteri, plus Markovih 600 karaktera. Da bih došla jutro kao sa spiskom. A na spisku 40 ljudi. On će stvari. I... Brate, mili, ono gledam. I onda, naravno, sad negdje fali i sudija i ovo, a on je rekao vidjet će da će ovi doći ili neće doći. Neki stranci koji su trebali, zato i fali, jer fali nekoliko sudija, bilo neki problem oko viza, nema pojma nije. I na kraju da ljudi nisu dobili vizu, šta je nije bitno i sad razmišljamo što jutro, što vi neki morate biti ovo i ovo. A mislim, okej, okay, nije problem. Znam, pa... Nije problem iz Krsa, razumeš, ali brate mili, ja ne pogledam. To kaže, idite na tim i tim borilištima, a onda kaže neko, ovim Markovi karakteri budu na spoljnim, a onda kaže na spoljnim fali nacionalne sudije. Pa onda, brate, mi kao stavi nekog sudiju da bude i operatir. Brate, da, ali kako, kad mi snima dovoljno. I pritom Milova nije ustao, inače. Da, da, čuo se. Znači, ne mogu vjerati da ti... To samo mogu ja da osporim da nije moj potpis, niko drugi ne može da osporim. Evo, ovo ti potpis. Ja se različno popisam, ja kažem da, da, to je moj potpis. Tako da kažem da spole sranje, onda Grubač koji se trpa da bude nas odmah se pisao do suda. Znači odmah, istog momenta kako je došao. On je jebano da sudi, znači ono i to je ušao čak i u centar da sudi. Znači on je retardiran Grubač. Ušao? Trpa se, razumiješ. Trpa se, ja nemojte bro, šta, nemojte obraćati pažnje na to, bro. Ti radiš, što ti budeš ovdje kod nas kao sudija, cijel dan. Razumiješ, i onda ona ispala i sranja, ja sam poslala barem Vanju tamo da ga dovede u red. Nešto mi sjeba. Tebe, nisi ti odgovor na to, tebe, bre, imaš glavnog sudija, ti si tu, eto, kao malo pomoć oko organizacije da ima da sve kako treba. U smislu da imamo dovoljno broj. Znamo, sad, na primjer, niko apsolutno nema pauzu. Znam, pa evo, nije, da ti nisi došla, mi smo bili da se mi vrtimo da nemamo ni jedan pauzu, a ja sad... Da, ne možda već se ja dodaš